u mom srcu ponoć. U njoj kad tinja miso da još živiš, moj predele mladi. Moja lepa zvezda, majka i robinja. Bože, šta li danas u Srbiji radi? Kod vas je proleće, došle su vam laste, oživele vode, đurđevak i ruže i miriše zemlja koja stalno raste u grab i tišinu, moj daleki druže. Jedno tvoje veče, ideš kući sporo, ulicama straha i duša ti jeca. Tvoje gladne oči, moja divna zoro, hrani ljubav majke, neka žive deca. Ulaziš u sobu, suze te već guše, a naša dva cveta iz četiri rata u tvome su krilu, obraze ti suše. Mama, zašto plačeš? Jel pisao tata? U velike patnje nevino pitanje dubi dublju ranu, plač ti trese grudi. Napolju je vidno kao pred svitanje, ko da će se dići grobovi ljudi. Skupila si suze u kose detinje, sve vas gledam sada kraj gozbe sirote. Lice ti se vedri, to duša svetinje ljubi tvoje čelo, moj sjajni živote.